Pozdrav. Doručak je najvažniji deo, najvažniji obrok. Danas ja pripremam moj tradicionalni doručak. U pitanju su jaja. To je moj doručak već neke 4 godine. U zavisnosti od treninga, intenziteta i aktivnosti, nekad je 4, nekad 6 jaja. Ali ajde da skratim, vidjet ćete sad šta sam spremio i kako sam napravio svoj doručak. Evo, počinjem prvo tako što zagrem tortilju. Ovo je neka tortilja od mešanog brašna, bar tako kažu. Sastojci tu su krastavci, neka kuršica, to je kasnije za salatu, jajca, svinjska mas od začina, premazujem tortilju, senf i ajvar. I naravno, neizbežni sastojak, kad god mogu, spanać. Evo, krećemo. Napunimo ovaj mali mini blender sa jajcima. 4 komada. 4 do 6, zavisi od aktivnosti. Onda ide spanač. Lepo to nadrobimo, napunimo. Začini, malo soli, ovaj neki začin za giros, meni je dobro onako, damo neki letni ukus i malo bibera. I to je to, spremno za mlevenje. Evo ga, jajca se polako prže. Ovdje sam pripremio tortilju, opet se umacio malo spanaća, ajvar, senf, to je moj omiljeni začin, nema mnogo kalorija,